Pitajte i ovoga petka, Aleksandar Grbović, upravnik kazneno-popravnog zavoda, naš i vaš gost večeras. Večeras pričamo o KPZ-u. Pretpostavljam da malo ljudi zna, ne samo u Nišu, već i van grada Niša, da je zapravo kazneno-popravni zavod u Nišu, kao što reče naš gost pred početak emisije, jedan od najvećih investitora u ovom delu Srbije. Ekonomija je odlično razvijena u zatvoru od velikih dugovanja pre 3 godine koje je zatekao kada je seo, rekla bih, ovu vruću stolicu upravnika kazneno-popravnog zavoda, stiglo se do cifre 0. Dakle, nema više dugovanja. Kazneno-popravni zavod prihoduje, učestvuje na tenderima i bavi se raznim poslovima. Za 1,5 godinu, još jedna interesantna brojka, 5 ljudi koji radi u KPZ-u je uhapšeno zbog mita. Dakle, nema zaštićenih. I to je jedna od priča koje će nam ispričati naš večerašnji gost, kao što rekoh, Aleksandar Grbović, upravnik KPZ-a u Nišu. Dobroveče, dobrodošli. Dobroveče vama i vašim gledalcima. Novinarima je uvijek najinteresantnija ova poslednja priča oko tih hapšenja za 2 dana, rekla bih 16. i 18. decembra. Imali ste 2 hapšenja. Šta to zapravo znači? Kakva nam poruka stiže kad se uhapse ljudi koji rade u kazneno-popravnom zavodu? To znači da u kazneno-popravnom zavodu vlada red, disciplina, da organizacija je takva da je veoma teško uraditi bilo šta protivzakonito. Ja razumem da novinare to zanima, to prodaje novine ili televiziju, to je, ljudi shvataju to kao nešto loše, mi to shvatamo kao uvođenje reda i to je minimalan broj zaposlenih u odnosu na ukupnu cifru. Mi u kazneno-popravnom zavodu imamo preko 400 zaposlenih, tako da 4-5 njih koje je Ministarstvo unutrašnjih poslova i nadležne bezbednosne službe lišilo slobode zbog postojanja sumnje da su počinili neko krivično delo, ne znači da je tu nešto loše, nego čak šta više da tu vlada red i da je veoma, veoma teško učiniti bilo šta protivzakonito, a da to nadležne institucije veoma brzo ne saznaju i ne preduzmu mere. Kad kažemo uhapšeni zbog mita, kako to izgleda u zatvorskim uslovima, mito? Pa to znači da je neko pokušao da učini nešto nekome protivzakonito za određenu svotu novca, ali da u tom pokušaju nije uspeo, nego je uhapšen. Ko prati zaposlenu u zatvoru? Rekao ste malo čas. Kako se nadziru zaposleni? Pa vidite, mi imamo našu službu obezbeđenja koja odlično sarađuje sa Ministarstvom unutrašnjih poslova, sa Bezbednostno informativnom agencijom, sa svim ostalim službama, sa službom za borbu protiv organizovanog kriminala. Tako da svaka informacija se proverava i preduzimaju se mere u samom začetku da počinioci prilikom samog pokušaja izvršenja krivičnog dela budu lišeni slobode. Naravno, tu se zna za 5-6 zaposlenih, ali to isto se radi prema osuđenim licima. Znači, ima veoma dosta krivičnih dela koja su dokumentovane i da su počinioci lišeni slobode za vreme izdržavanja kazne. Kakva je najčešća struktura ljudi koji su u KPZ-u, zatvorenici? Pa u kazneno-popravnom zavodu otprilike negde oko 35% osuđenih je za krivična dela vezana za drogu, narkomaniju. I ovo ostalo je kriminal, razbojništva, krađa, ubistva, silovanja. Praktično, uglavnom su tu osuđena lica koja imaju ili su prvi put osuđena na kazne zatvora preko 3 godine, ili su povratnici, pa u 2., 3., 5., 20. pokušaju imaju preko 1 godinu. I koliko ih trenutno ima u zatvoru? Pa prosečno brojno stanje je negde oko 1350. Mada ono nikad nije isto. Mi nemamo 2 dana isto brojno stanje. Svakog dana određeni dolaze, drugi odlaze. Tako da se to menja. Je li pokušao neko da zbriše iz zatvora? Neki pokušaj bekstvo, onako kao na film? Otkako sam ja tu, ne. Ne? Ne. Mislim, teško je i pobeći iz zatvora, preduzimaju se zaista profesionalne mere i mi takvih problema nemamo. A mogu vam reći da i osuđenici, novi zakon koji je stupio na snagu pre 1 godinu o izvršenju krivičnih sankcija, stimuliše osuđena lica na primerno ponašanje. Tako da... Kako? Pa vidite, po novom zakonu o izvršenju krivičnih sankcija, osuđeno lice koje napravi 2 disciplinske greške u toku izdržavanja kazne, gubi pravo na uslovni otpust. Uslovni otpust znači 1/3 kazne.
tako da on na sudu ne može dobiti uslovni otpust ukoliko je samo dva puta disciplinski kažnjen na izvršenju kazne. Znači, evo, dva puta neki lakši prestup. Eto sam htjela pitam, u kom slučaju se disciplinski kažnjava? Po toga da neko nije ustao na vreme, do toga da spava u vreme kad to nije predviđeno, do toga da nije očistio ono što treba da očisti, da se drsko ponašao, ali takvih primjera zaista imamo veoma, veoma malo. Mi nemamo slučaje čak da je osuđeno lice nekoj zaposlenoj, pošto mi imamo i dosta pripadnica slabijeg pola, odnosno žena, nemamo primjer da je čak neko rekao ružnu reč ženi koja je zaposlena u zatvoru. Da li svi rade? 1350, kažete, varira brojka. Da li su svi zaposleni? Spomenuh ja ekonomiju na početku, jer nije samo ekonomija. Imate tekstil, drvno-prerađivačku industriju, dakle, svime se bavite. Da li svi rade? Od tih 1350 imate deo pritvorenika koji ne mogu da se radno angažuju. I imate, naravno, one koji... Koji su to zatvorenici? To su pritvorenici. To su u istragama. Dobro. Znači, mi imamo pritvor koji je pod nama u Pirotu i u Nišu. Tako da, oni lica koja su u pritvoru, oni ne mogu da se radno angažuju. Dalje imamo osuđena lica koja zdravstveno nisu sposobna za rad. Pošto za osuđena lica se primenjuje zakon o radu, svako lice koje treba da pođe da radi mora biti pregledano i mora biti sposobno za rad. Mi dnevno imamo negde oko 600 do 650 osuđenih lica koje rade na raznim mestima i u raznim vrstama proizvodnje, usluga ili bilo čega drugog. To je jedan ogroman pomak. Evo, pre 3 godine taj broj je bio 150. I po radnom angažovanju osuđenih lica, po ocenama svih nadležnih kontrola i Međunarodnog komiteta, mi smo trenutno najbolji zatvor u Srbiji. Kazneno-popravni zavod, u stvari, pošto zatvor je mnogo uska stvar, a kazneno-popravni zavod je mnogo, mnogo šire. Koliko njih je učestvovalo u oslikavanju ove crkve? Crkva Svetog kralja Stefana Dečanskog. Da. 2 godine je trajalo to oslikavanje. Mediji su u nekoliko navrata dolazili da prate kako teče čitava ta priča. Sad je osveštana i otvorena pre mesec dana otprilike. Vidjet ćemo i priču. Koliko njih je učestvovalo? Samo malo da vas dopunim. To nije samo oslikavanje. Taj objekat je pre 3 godine prokišnjavao. Znači, krov je bio uništen, sve ono oko crkve nije postojalo, objekat je, pretilo mu je rušenje, unutra je bila vlaga, goli zidovi, struje nije bilo, sve komplet. Znači, svi građevinski radovi i oslikavanje je trajalo negde oko 2,5, skoro 3 godine. Od kad ste došli, jel? Pa da. I jedan deo je rađen i pre toga. Tu je učestvovalo negde oko 450 osuđenih lica i oko 100 zaposlenih, jer svaki je radio svoj posao. Samo oslikavanje je trajalo 2 godine i ta crkva je specifična po tome što je to jedina pravoslavna crkva u svetu gde su freske uradili osuđenici i to ljudi koji nikad pre zatvora četkicu nisu uzeli u ruke. Sad ćemo da pogledamo kako je to izgledalo. I ministar je došao da prisustvuje... Bio je i naš patrijarh. Dobro, to su ovako interesantne priče, samo delić onoga što nam stiže večeras iz kazneno-popravnog zavoda. Gledamo ovu priču i nastavljamo druženje sa našim večerašnjim gostom. 415-07-03, kolegi iz režije beleže sva vaše pitanje, imamo komunikaciju, prosledit će mi ovde, pa ćemo moći da pitamo našeg gosta ako vas nešto interesuje. Gledamo priču i nastavljamo emisiju. Pitajte. Crkva Svetog kralja Stefana Dečanskog u krugu Niškog zatvora završena je prošle godine. Skoro 2 godine trajali su obnova, izgradnja i oslikavanje hrama, koji je još 1934. godine sagradio kralj Aleksandar. Od polusrušene ruine, koja je služila kao magacin, danas je lepo uređen i oslikan hram. Sve radove, ikonopis i ikonostas uradili su sami zatvorenici. U obnovi crkve učestvovalo je 150 zaposlenih i 10 osuđenika, ne samo pravoslavne, već i drugih vera, svi dobrovoljno. Oni su to svojim rukama oslikali, vidite i sami kako, radeći ujutru od 7 uveče do 9. Na izgradnji samoj, na građevinskim radovima, radili su i osuđenici drugih veroispovesti, čija imena imate ovde na zidu. Tako da zaista jedan primer. Samo u zadnjih mesec dana ovde je urađeno preko 700 kvadrata keramike, svega 1000 kvadrata asfalta. Crkva je već osvećena prošle godine. Ovoga puta hram je osveštao patrijarh srpski Irinej, kome je ovo prva poseta nekoj zatvorskoj ustanovi. Liturgiji i osvećenju prisustvovao je i ministar pravde Nikola Selaković.
Ovaj zavod je nekada bio na naslovnim stranicama po problemima koji su ga morili. Ovaj zavod je danas pravi primer rukovođenja i organizacije rada kazneno-popravnog zavoda. Niš nije dobio jedan problem manje, Niš je dobio jedan primer dobre organizacije i dobrog funkcionisanja. Hram posvećen Svetom Stefanu Dečanskom jedina je crkva u nekoj kaznenoj ustanovi u Srbiji, po ugledu na Niški zatvor. Crkve će biti sagrađene i u ostalim kazneno-popravnim ustanovama. Po rečima Selakovića, u toku je izgradnja kapela u Beogradskom centralnom zatvoru, kao i u kazneno-popravnom zavodu za maloletnike u Valjevu. Novinari niških pa i beogradskih redakcija imali su više pitanja za ministra Selakovića, vezane pre svega za kapacitet i uslove u srpskim zatvorima, kao i sumnje pojedinih opozicionih lidera da će apelacioni sud u Nišu da se gasi. Ali ministar Selaković nije želao da odgovara na novinarska pitanja. Na pitanja novinara nije želao da odgovara ni patrijarh srpski Irinej. Dakle, to je priča koju smo zabeležili pre otprilike mesec dana. Pričamo o tome kako teče život u kazneno-popravnom zavodu ovde u Nišu. Rekli ste mi dok je išao prilog, zatvorenici nisu ljudi koji su slikali, nikada. Kako su uspeli da izvedu onako freske? Na njihov predlog je to i došlo do slikavanja. Bila je jedna manja grupa njih koja je pohađala likovnu sekciju u zatvoru i oni su radili tako male neke slike, počeli tu da uče i onda su uzeli i kopirali ikone sa fotografija srazmerno na zidove. Onda prvo je počeo jedan zid u 30 kvadrata da probaju. I onda je to tako bilo u redu. Dobili smo malu pomoć od likovnih umetnika koji su došli iz grada da pomognu čisto oko pojedinih finesa. I njih 12 je to radilo 2 godine svaki dan od jutra do mraka. Interesantno ono što u vašem prilogu ovde nije napomenuto, da je to treća crkva po veličinu u Nišu. To je činjenica koju znaju svi u Niškoj eparhiji, da je sagradio kralj Aleksandar. I jedna stvar koja ovde nije pomenuta, to je tog dana nakon osvećenja crkve, nakon posete patrijarha i vladike Teodosija, 1139 osuđenika se odreklo svog obroka i uputilo obruke u narodnu kuhinju Raško-Prizrenske eparhije. To je negde oko 85% osuđenih lica, što je za nas koji radimo tamo pokazatelj da među njima se rađaju dobre ideje. Jel to znači da je uticalo nekako to religijsko, kako da kažem, opredeljenje da oslikaju crkvu i posle svega što se desilo posle osveštanja i na njihove životne stavove ili ne? Pa vidite, način na koji su oni to sve radili svo ovo vreme, kao i mnoge druge stvari koje su radili. Ja ne mogu da ne pomenem, prošle godine za vreme poplava 250 osuđenika je radilo u Šapcu i bilo kod onog silosa koji su svi pominjali, praktično spašavali Šabac od poplave. Svi dobrovoljno. Znači, to nije, po zakonu mi nemamo pravo njih da teramo da to rade. Znači, ali uz njihovo pristanak... A mogu da izađu iz zatvora? Pa mi imamo deo osuđenika koji su u poluotvornom odeljenju, znači u skladu s tim kako ko napreduje, znači svi oni teže da svojim ponašanjem, radom steknu poverenje da zasluže poluotvorno odeljenje. Kad su u tom poluotvornom odeljenju, onda da. Mi smo njih tada, znači 50 zaposlenih i 250 osuđenih lica bilo u Šapcu 2 dana tamo i oni su zaista uradili ogroman posao i svi su ih tad pohvalili. A oni koji nisu mogli da idu, to su osuđenici zatvornog dela, tada su poslali oko 6.000 obroka građanima u poplavljenim područjima i oko 1.000.000 dinara novca u novčanim prilozima su oni poslali ugroženim područjima. Koliko mi sa ove strane zida znamo kakvi su ljudi koji su u zatvoru? Veoma malo. Veoma malo? Veoma malo. I veoma malo se o tome zna, zato što svi to zovu zatvor, a u tom zatvoru praktično to je grad. To je grad, mi smo praktično samostalni po svim pitanjima, imamo našu bolnicu, našu školu, naših 5 fabrika, našu fabriku hrane, našu pekaru. 5 fabrika čega? Hajmo redom.
Pa imamo drvnu proizvodnju, metalsku proizvodnju, tekstilnu proizvodnju, proizvodnju na CNC i laserskim mašinama i plus poljoprivrednu proizvodnju u okviru koje imamo ratarsku, povrtarsku i stočarsku proizvodnju. To je jedna ogromna struktura koja svakog dana funkcioniše. Evo da napomenem, 4.500 obroka spremimo svakog dana. I sopstvene proizvodnje. Tako je, mi hlebom snabdevamo zatvor u Prokuplju, naš odsek pritvora u Pirotu, 1700 hlebova svakog dana ispečemo u našoj pekari. Sve rade zatvorenici? Da, imaju instruktore, znači, na primjer, u smeni radi jedan instruktor koji je zaposlen i 20 osuđenika. Znači, tako isto kod kuvara, radi dva kuvara i 25 osuđenika. I oni spremaju hranu, oni to sve rade. Na našu bolnicu koju imamo naše lekare, mi imamo ultrazvuk, rengen, laboratoriju, stomatološku ordinaciju. Dobro, tu radi ko? Stručnjaci? Tu rade stručnjaci, da. Ali to su jedni standardi evropski za koje smo mi dobili priznanje i ove godine od Međunarodnog komiteta koji nam je bio 4 dana u kontroli. Plus sva ova ostala proizvodnja. Vi sad u Kazneno popravnom zavodu imate investicije od 3 miliona evra. Znači, u toku su investicije od 3 miliona evra na izgradnji novog objekta instrumentalne zaštite, gde ćemo povećati zaista i bezbednost i stručni rad sa osuđenim licima. Imamo renoviranje smeštajnih kapaciteta i imamo izgradnju novog pogona gde će biti tekstilni pogon i štamparija. To je sve u 3 miliona evra. Ko ulaže tih 3 miliona evra? To je državna investicija. Država. Da, Ministarstvo pravde. A imamo završene investicije gde, vi ste na početku rekli da je Kazneno popravni zavod pre par godina bio u problemima. Da, na kraju 2012. godine dug Kazneno popravnog zavoda je bio 73 miliona dinara. Kad sam došao, bio je skoro 1 milion evra, a evo već godinu i po dana Kazneno popravni zavod ne duguje nikom ništa i čak i investitor. Znači, mi smo svojim sredstvima koje smo zaradili investirali u ekonomiju u Medoševcu i renovirali komplet sve objekte koji su tamo. To je 4 objekta za tov svinja, 2 objekta za tov krupne stoke. Tamo smo napravili 5 hladnjača, 3 staklenika. Odakle novac za sve to? Kako ste uspeli da dođete dok? Da pojasnimo priču, dakle. Pa evo da, mi dnevno prodajemo Niškoj mlekari pola tone mleka. Evo, ove godine smo prodali preko 50 tona svinjskog mesa. Druga stvar, imamo razne ugovore o poslovno-tehničkoj saradnji sa više javnih i privatnih preduzeća. Evo, imali smo našu investiciju otvaranje vulkanizerske radnje i servisa za pranje vozila pre 2,5 godine. Mi sad tu imamo godišnji čisto neto dobitak 2 miliona dinara. Sve velike nije... Kao prihod zatvora, odnosno zavoda. Da. Pa evo, Metro sva svoja vozila pere kod nas. Jura sva svoja vozila pere i menja gume kod nas. Kako dobijete te poslove? Najpovoljniji smo u Nišu. U Kazneno popravnom zavodu u Nišu pranje vozila komplet je 280 dinara sa PDV-om. Svaka mušterija dobije fiskalni račun. Zamena i balansiranje guma je 280 dinara. Ubedljivo smo najjeftiniji u Nišu. Tako da imamo dosta posla. Naši osuđenici rade za javna preduzeća, rade za privatne firme. Evo, pomenuo sam malo pre, u Zooplanetu radi nam nekoliko osuđenika na poljoprivrednim gazdinstvima. Ove godine smo u saradnji sa Srbija šumama zasadili 60.000 sadnica na teritoriji Niša, Prokuplja i Pirota. Tako da, dosta toga radimo, uglavnom radimo za poznate kupce. Evo, trenutno radimo mobilijar za blok 67 na Novom Beogradu. Bili smo najpovoljniji, najkvalitetniji. Da pojasnimo proceduru, dakle, vi učestvujete ravnopravno na tenderima? Da, na tenderima, da, ali uglavnom privatne firme od nas traže ponude i tamo gde god zadovoljimo kvalitetom i cenom dobijamo poslove. Ima dosta zaista privatnih firmi koje sklapaju komercijalne ugovore sa Kazneno popravnim zavodom. Za jednu privatnu firmu smo šili mantile za zdravstvene radnike. Znači, njihov materijal, naš je rad. Mi imamo tekstilni pogon u kome radimo u 2 smene. Znači, u prvoj i drugoj smeni oko 50 osuđenika šije. Mi smo ove godine sašili 7.000 osuđeničkih uniformi za sve zatvore u Srbiji. Mi to radimo svake godine.
Znači, proizvodimo dušeke, jastuke, posteljinu, peškire, bukvalno sve od tekstila. Zarađujete od svega toga dobro? Naravno. I ulažete u nove investicije? Tako je. Mi smo evo već nabavili nove mašine, najnovije generacije, uvezli smo i čekamo tekstilni pogon. Mi, pored mleka, mi imamo 2000 svinja ove godine. Znači, evo, ove godine imamo 120 tona mleka prodatog Niškom mlekari, a 2012. to je bilo 12 tona. To je 10 puta više. Na koji način ste došli dotle? Dakle, to su tri godine koliko ste... Da. Rekoh ja, nije baš sve jedno biti na čelu kazneno popravnog zavoda. Pa dobro, prvo smo vratili dugove. Znači, to je bio... Znači, prvi zadatak kada sam došao bio je da uposlimo što više ljudi, da što više ugovora sklopimo i da uporedo vraćamo dugove i da ulažemo u proizvodnju. Tako da smo mi sve vreme, sve prihode koje smo sticali, koristili na dva načina. Jedan deo odlazio za vraćanje dugova, drugi deo je išao u investicije. Kako su prihvatile kolege? Kako su to prihvatili zatvorenici? Zatvorenici veoma dobro, jer je to mnogo bolje za njih. Njima prolazi mnogo brže vreme kada nešto rade, nego kada su zatvoreni po ceo dan u sobama. Tako da, što se tiče njih, veoma dobro. Zaposleni veoma dobro većina. Naravno, mi smo takvi ljudi da ne odgovara svima baš mnogo da radimo. Jel to znači da su zatvorenici lakše i brže prihvatili s obzirom na to da ste prvo njih spomenuli, da su lakše prihvatili? Pa da, zato što je njima teže. Znači, kad čovek uđe u zatvor, vi ste imali priliku da ulazite, kad uđe tamo i kad čovjek pogleda da treba da provede u jednoj prostoriji 5 godina, iz te prostorije da izađe samo 2 sata dnevno, onda je zaista veliko olakšanje za psihu, a i nama to mnogo znači, jer mi tog čoveka moramo da pripremimo da ponovo jednog dana izađe van zatvora, jer mi nemamo doživotnu robiju. Tako da svi ti ljudi kad tad moraju da izađu iz zatvora. I nama je, naš jedan od glavnih zadataka je da te ljude vratimo na pravi put. Ne možete vi vratiti čoveka na pravi put ako nema radne navike. Ne možete ga vratiti na pravi put ako ga držite zatvorenog u ćeliji 5 godina. Znači, on mora što više da radi, da dolazi u kontakt sa ostalim ljudima, da postepeno napreduje u svom tretmanu, da onda polako prelazi u poluotvoreno, da sve to vreme održi kontakt sa svojom porodicom. Šta smo mi uradili ako on izađe gori nego što je došao? Naš zadatak je da on da izađe mnogo, mnogo bolje nego što je došao. Idemo samo kratko na reklame, pa se vraćamo ponovo u studio i nastavljamo priču sa našim večerašnjim gostom. 3 minuta, EPP, pa smo ponovo tu. Evo nas ponovo u emisiji Pitajte, Aleksandar Grbović, upravnik kazneno-popravnog zavoda u Nišu. Interesantna priča nam stiže iz... Ja sam mogu da kažem opet zatvora, a vi ste mi ispravili zavoda. Dakle, kazneno-popravni zavod nije samo što su tome kažnjavati ljude, već ih izvesti i na pravi put. A koji su problemi? Dakle, ovo je sad, recimo, nije bilo lako za ove 3 godine koliko ste na čelu zavoda da se sve ovo postigne. A sa kojim se problemima srećete svakog dana? Pa vidite, mi imamo planove da sve ovo što smo radili do sad u narednom periodu poboljšamo na još viši nivo. Tu ima još mnogo mogućnosti i za upošljavanje osuđenih lica i za to da mi našom proizvodnjom što više smanjimo povlačenje sredstava iz budžeta. Mi smo uspeli u ovih 3 godine da smanjimo trošenje budžetskih sredstava za 27% za troškove osuđenih lica. Je li zato ministar rekao malo čas u prilogu da je to jedan od primera dobre prakse? Pa znate šta, ja ne bih da tumačim njegov, verovatno je mislio na to. Mi nemamo više tih problema, zaista u kaznenom popravnom zavodu nema bacanja novca, nema trošenja bilo čega bez veze, znači mi ne kupujemo, jak sam došao, kupovana je salata, mi sad imamo salate koliko god hoćete, čak i za prodaju. Samo u ovoj godini 220 tona povrća je kupljeno, proizvedeno, ne kupljeno. Tako da smo smanjili zaista sve troškove, od toga da smo smanjili potrošnju struje. Evo, nama su računi za struju manji
u 2015. godini nego u 2012. godini, iako je struja poskupila. Kako je to moguće, kad već imate i svoju proizvodnju? Pa moguće je zato što se sad vodi računa da li nešto treba da bude uključeno, ne treba da bude uključeno. Do toga da smo ugradili određene transformatore gde smanjujemo kompenzatore, gde smanjujemo potrošnju struje, do toga da smo kupili reflektore koje troše 12,5 puta manje struje nego stari, tako da bukvalno na svim mestima se štedi. Potrošnja vode je manja skoro za duplo sad nego što je bila pre 3 godine. Mi smo izgradili interni naš vodovod tehničke vode, ugradili bunare, tako da mi za svu poljoprivrednu proizvodnju koristimo tehničku vodu. Da li iz Nišave, da li iz bunara, znači mi u svim objektima gde imamo stoku imamo tehničku vodu. Voda, gradska voda se koristi isključivo za piće. Znači, na našim svim vodokotlićima imate tehničku vodu, a ne vodu iz gradskog voda. Tako da uštedite praktično na svim mestima. Ne kupujemo meso, ne kupujemo povrće, ne kupujemo mnogo, mnogo stvari, ne kupujemo i onda imate uštedu na svim mestima. A koliko je taj odnos prema radu u zavodu, koliko on pomaže da zatvorenici promene svoj odnos prema životu, prema onome što su radili pre nego što su osuđeni? Pa evo da vam kažem jedan konkretan podatak. To je podatak od 30. novembra ove godine. U ovoj godini mi smo dodelili 5600 određenih prava i pogodnosti osuđenicima. Imali smo samo 15 zloupotreba, odnosno 0,56%. To... Kakva prava pa su zloupotrebili, na primjer? Pa vidite, njih sleduju... ne znam, broj paketa, broj poseta, izlazaka u grad, vikenda i ostalo. Znači, od svega toga mi smo imali samo 15 zloupotreba za 11 meseci ove godine. 0,56%. To je zaista na toliki broj zanemarljivo. I sad kad uzmete da smo u oktobru ove godine imali samo 3 pritužbe osuđenih lica po bilo kom pitanju, a da u istom periodu 2012. je bilo 300, onda vidite da taj rad i stalna želja zaposlenih da budemo prisutni na svakom mestu, bilo gde šta da se radi, evo to je rezultat. A na što su se žalili kad kažete tih 300, da napravimo paralelu? Pa na svašta. Na svašta, to, znači, pa od ishrane do zdravstvene zaštite, do ostvarivanja nekih prava. Znači, osuđenik ima pravo da podnese pritužbu po ranijem upravniku, kasnije ministarstvu, a sada upravniku pa višem sudu. Tako da, ukoliko mi bilo šta ne rešimo, oni se obraćaju sudu, ne vladinim organizacijama, znači imaju pravo žale bilo kome. Međutim, mi više toga nemamo. Mi imamo sad saradnju sa tim nevladinim organizacijama, sa institucijama zaštite građana na njihovoj resocijalizaciji, projekte u kojima zajedno radimo. Kako je sad saradnja sa Centrom za ljudska prava, čini mi se... Gospođa Lidija je svojevremeno često iznosila neverovatne podatke kada je Niški zatvor u pitanju, međutim, poslednje 2 godine su se izveštaji i promenili. Imamo odličnu saradnju sa Centrom za ljudska prava iz Niša. S njima zaista lepo sarađujemo, dolaze, znaju da kod nas nema nikakvih tajni. I ta saradnja je dovela do toga da sad imamo zajednički projekat na kome radimo kazneno-popravni zavod, poverenici za alternativne sankcije, međunarodna organizacija HELP i Centar za ljudska prava, gde praktično pripremamo osuđenika za izlazak iz zatvora. To je neki period godinu dana pred iste kazne i to radimo s jednom grupom osuđenika iz Niša. Znači, mi radimo taj deo u zatvoru. Kad izlazi, onda rade poverenici za alternativne sankcije, organizacija HELP i Centar za ljudska prava. Kako ih pripremate za izlazak i povratak u život? Pa vidite, kad neko provede 10 godina u zatvoru, on kad izađe ne zna više kako se vadi lična karta, a kamo nešto drugo. Znači, od vađanja ličnih dokumenata do traženja posla, izrade molbe ili CV-a, kako se to sad savremeno kaže, da konkuriše na neko radno mesto, do toga da smo u ovoj konkretnom slučaju pripremali osuđenike za određena zanimanja i za otpočinjanje svog privatnog posla. Tako da je to jedna novina po kojoj smo opet prvi u Srbiji i koja će, nadam se, dati dobre rezultate. Jer nama je cilj da taj čovjek kad izađe iz zatvora se više ne vrati tamo. Koliko imate povratnika? Procentualno, je li to moguće sada? Pa procentualno to je negde od 65 do 70%. Je li to mnogo ili malo? Pa znate šta, ja vam nisam nadležan da ocenjam da li je to mnogo ili malo. Ali
Meni se čini mnogo. A možda je u tom svetu to redovna pojava? Kad uzmete vi... Da, pa to vam je svugde tako, ali kad uzmete da vi sada nemate posla ni za ljude koji nisu osuđivani. Vi sad uzmete čoveka sa fakultetom sa prosjekom 9.00, pa će teško da nađe posao ovde. Ili odličnog baš im bravara koji je završio školu, ima radno iskustvo, i nađete mu posao u Nišu, a kako će da nađe posao onaj koji je bio 5 godina u zatvoru? I onda kad ne može nađe posao, onda ja to ne pravdam, ali je prinuđen da opet se vrati onome što je radio. Mada mi nemamo tu osuđenika, vi kad dođete i kad prošetate i kad razgovarate s njima, vidite da je to kao inače u većini zemalja koje su prošle tranziciju, svugde se javlja jedan povećan broj osuđenih lica gde je motiv za izvršenje krivičnog dela bio novac. Znači, veliki deo njih je tu zbog... Dobro, šta bi drugo bilo osim novca, inače? Pa znate šta, nije isto kad imate motiv da ukradete 5 miliona evra i kad imate motiv da danas nabavite 20 evra da bi odneli kući hleb, mleko i još nešto. Jel ima i takvih priča? Pa mi imamo 50% osuđenika koji nemaju novac za cigarete. A to vam govori dovoljno sve. E onda vidite šta je to. To su različite strukture ljudi koji su u kaznenom popravnom zavodu. Tako je. Pa mi imamo od nepismenih do magistara. Rekao ste da imate i osnovnu školu. Da, evo već drugu godinu kod nas radi osnovna škola. Znači, prošle godine je pohađalo tu školu, čini mi se, 50 osuđenika, ove godine 68. Pored toga imamo obuku za stručna zanimanja koju pohađa 196 osuđenih lica, gde oni dobijaju sertifikat, međunarodno priznat praktičnu diplomu za određena zanimanja. Kuvar, bravar, varioc, stolar, krojač. Znači imamo negde oko 18 zanimanja za koje vršimo osposobljavanje osuđenih lica. Imate li povratnu informaciju? Dakle, kratko je vreme, neki su već napustili zatvor. Imate li povratnu informaciju? Ko je od njih uspeo da iskoristi to znanje i ono što je stekao u ove 3 godine u zatvoru? Pa evo, skoro sam sreo bivšeg osuđenika koji je radio baš dosta oko crkve. Kao stolar, završio je kaznu i on je iz Preševa i sreo sam ga kod Disa, dolazi u nabavku i on dole je otvorio stolarsku radionicu. Bio je veoma vredan oko crkve i radi. Nema nekih problema i kaže sigurno neće se vratiti u zatvor. Rekao ste malo čas da vi nemate problem sa viškom zaposlenih. Ne, nemamo. Mi imamo manje zaposlenih danas nego 2013. I to za 30. Gde vam je 30 ljudi? Pa imamo ljudi koji su otišli u penzijima i koji su uhapšeni, pa je prestao radni odnos, ima koji su počinili disciplinske prestupe, pa im po tom osnovu prestao. Uglavnom, odluka vlade o maksimalnom broju zaposlenih nas ne pogađa. Mi imamo manje zaposlenih nego što je maksimalan broj. Tako da niko od zaposlenih u kaznenom popravnom zavodu neće biti tehnološki višak. Mi u sledećoj godini treba da povećamo broj zaposlenih, ja se nadam, za preko 30. Kakva je struktura zaposlenih? Pa mi imamo zaposlenih svih struktura. Znači, pošto nam je i delatnost veoma široka, od pedagoga, sociologa, psihologa, mašinskih inženjera, drvnih inženjera, prehrambenih, hemijskih, ljudi sa poljoprivrednim fakultetom, ekonomista, praktično, da, lekara raznih specijalnosti, takođe to isto sa srednjim školama, praktično, ne znam, bukvalno sve imamo u zatvoru. A koliko je teško sada raditi sa zatvorenicima? Rekli smo malo čas, to su različite, kako kažemo, kriminogene strukture. Dakle, imate i one manje opasne kriminalce, a imate i one koji su verovatno u zatvoru zbog većih kriminalnih dela. Kako izgleda komunikacija između zaposlenih i zatvorenih? Ta komunikacija mora da bude na jednom veoma profesionalnom nivou i izbegavamo gde je god to moguće da komunikacija se
odvija u četiri oka. Zašto? Pa zato što neko može da pogreši u takvoj komunikaciji, da li je osuđenik, da li zaposlena veze, tako da tih komunikacija ima veoma malo. Sva ostala je veoma profesionalna, osuđenicima postoji propis kako se obraća, oni znaju kako se obraća zaposlenima i tu nemamo problema zaista nikakvih. Znači, dosta privrednika dolazi kod nas po pitanju saradnje poslovne i oni se pozitivno iznenade kad uđe u halu i kad svako osuđeno lice sasvim kulturno, pristojno kaže dobar dan, izvolite, šta treba. Zaista, evo, na našim ekonomijama, pošto imamo tri ekonomije, dolaze ljudi iz veterinarskih stanica, dolaze ljudi koji se bave poljoprivrednom proizvodnjom. Često puta ne mogu da razaznaju ko je osuđen i ko je zaposlen. Da li rad oslobađa, je li to tačno? Ste zato sproveli ovu metodu i čiste model uzeli? Znate šta, ta izjava je, tu izjavu je malo negativna, pošto je iz nekih logora iz Drugog svjetskog rata, ali zaista rad je koristan svugde. Ja ne znam bilo koju oblast da je rad štetan. Njima je sigurno koristan i po njihovim izjavama i oni veoma veliko interesovanje osuđenih da rade. Ja moram da podsjetim vas i vaše gledalce, stari građani Niša to znaju. Kazneno-popravni zavod Niš je 59. 60. 62. godine izvozio svoje proizvode u 60 zemalja Evrope i sveta. To je sad nezamislivo. Mi smo došli u nekim segmentima proizvodnje više od tog perioda, ali još uvijek nismo počeli da izvozimo. Je li imate i tu namer? Pa zašto da ne? Zašto da ne? Ako je to neko mogao da radi 60. godine u vreme blokovske podele Evrope i u to vreme kazneno-popravni zavod Niš izvozio u zapadnu Nemačku 60.000 tovnih plovki, izvozio u Kongo, u Poljsku i šta ja znam gde, zašto to ne bi moglo danas? Mi ćemo sledeće godine imati, što se tiče poljoprivredne proizvodnje, još duplo više nego ove godine. Imat ćemo industrijske, tekstilni pogon će nam raditi pa sigurno dva puta više nego ove godine. Tako da nema razloga. Imamo već u vidu jedan proizvod koji bi mogli da prodamo svim zatvorima na Balkanu. I radimo na tome. Kad budemo završili, nadamo se da ćemo obavestiti. Nećete da nam kažete šta je to? Ne, nećemo, zato što je u toku. Dobro, kad sam to rekla, nisam imala nameru da povežem sa Auschwitzom, nego jednostavno, čitava ova priča o ljudima koji umjesto da sedi i čame, kao što ste rekli, u četiri zida, svoj taj deo koji moraju da odluže prema državi, jednostavno budu korisni i sebi i drugima. Tako je i tako je u većini zatvora. Ja sam obišao dosta zatvora u Evropi i u nekim zatvorima u Evropi imate obavezu, zakonsku obavezu da osuđenik plaća zatvorski dan, jer to košta poreske obveznike. U nekim imaju da to odrade oni koji nemaju novac. Ovim tim što oni rade, oni smanjuju namet na poreske obveznike građana Srbije. Znači, građani Srbije manje novca izdvajaju za zatvor onda kad oni rade. Tako da, a druga stvar, evo vi i ja ovde da nas neko zatvori mesec dana da sedimo odavde, pa ne bi nam baš bilo prijatno. A kamoli tamo nekog zatvorite 15 godina u jednu prostoriju, jer da li se mi slažemo ili ne, njima je oduzeto samo jedno ljudsko pravo, a to je pravo na slobodu kretanja. I više nijedno. Znači, to je jedino ljudsko pravo koje čovek gubi kada bude osuđen. A kako vi gledate na to alternativno izvršenje sankcija? Veoma pozitivno, jer vidite, imamo slučajeva da čovek počini krivično delo krađe i ukrade nešto što košta 50 evra. Za to što košta 50 evra, on dobije godinu dana zatvora. Svaki zatvorski dan košta 15 evra državu, narod, vas. I onda pogledate koliko on košta državu. Umesto da za to dobije rad u javnom interesu i umesto da ide u zatvor, on svaki dan dolazi na posao u Medijanu, na primjer, prazni kontejnere 3 meseca i osluži kasno. Tako da, druga stvar, ne odvajate ga od porodice, jer mi imamo slučajeva da dosta ljudi izgubi porodicu dok je na izdržavanju kazne, a onda tražimo, kad izađe iz kazne, da se uklopi ponovo u društvo. A on je za vreme dok je bio na izvršenju kazne, šta znam, možda mu je preminuo otac, majka, on nije mogao da ode na sahranu, ostavila ga supruga,
deca otišla na drugo i on ostaje sam. I onda, šta smo počinili? Napravili smo opet nekoga koji je van institucije, van svega. Tako da za te manje i za lakša krivična dela, sve više sudovi izriču kaznu alternativnih izvršenja sankcija i mislim da će to biti u redu. Ili uzmete saobraćaj nesreće. To možda se desi svakom od nas, nehotice, i onda ljudi dođu na izvršavanje kazne umjesto da rade u javnom interesu. Tako, ima dosta krivičnih dela. A nošenje nanogica, kaže narod običan da su nanogice izmišljene za velike igrače da ne bi čamili u zavodu, pa dobro, u zavodu, po zatvorima u Srbiji. Kako vi gledate na to? Pa vidite, ja nisam nadležan za donošenje zakona, ja sam nadležan za sprovođenje. Dobro, kako vi gledate? To je deo sprovođenja zakona. Pa da, ima i toga, naravno. Mi to radimo. Znači, kazneno-popravni zavod ima, ali ne kače se nanogice samo tim bogatim. Velikim građanima. Da. Čak šta više, ja mislim kad bi napravili analizu, ali je sigurno preko 90% primene je licima sa sasvim bezazlenih krivičnih dela, ali sa krivičnim delima gde je manja društvena opasnost. I mi to radimo svakog dana u Nišu, Aleksincu, pošto smo mi nadležni za primenu tih alternativnih metoda elektronskog nadzora od Aleksinca do Pirota. Šta ćemo sa ovom odlukom suda u Strasburu da Srbija mora da isplati 130.000 evra zatvorenicima? To je već rešeno. To je rešeno. To je već rešeno. To se dešavalo, mislim, 2008. ili 2006. godine i to je naplaćeno iz republičkog budžeta. Dakle, to je gotova priča. Da. To nema nikakve veze sada sa kaznom popravnim zavodom. Kakva je sad situacija? Da napravimo kopču. Dakle, rekli ste malo čas, svi dobro sarađuju, zatvorenici i ljudi koji rade u zatvoru. Pa evo, sad je situacija takva da vi možete, evo vi kao dama, možete večeras da obiđete kazneno-popravni zavod i da vam niko ne kaže jednu ružnu reč. Znači, apsolutno svaku prostoriju. Evo, to sve ove organizacije znaju, mi smo imali nenajavljene posete zaštitnika građana uveče u 22-23 časa. I apsolutno tu nema nikih problema. Uvek se desi da od 1300 osuđenika imate 5-6 njih koji su tako neprilagođenog ponašanja, ali za to postoje metode kako se to rešava, tako da veliki deo njih se ponaša sasvim pristojno, primerno, pogotovo radno angažovana osuđena lica. A na što vam se žale? Jel dođu kod vas da se žale kao kod upravnika? Ne. Pa znate šta, nema šta da dođu kod mene kad smo mi svaki dan sa njima. Znači... Pa dobro, kad prođete kroz zavod, šta? Pa naravno, pa pitaju, neki traže da rade, neki traže neku sitnicu. Znate šta je, kad imate čitav grad, uvek imate problem. Tamo se pokvarila slavina, tamo prozor ne diktuje dobro. To su sve sitnice koje se svakog dana rešavaju. Ali mi nemamo krupnih žalbi da imamo torturu, da imamo nepoštovanje zakona u krupnijem obimu. Znači, tih sitnih problema svakog dana. Imamo osuđenika koji nam predlažu poboljšanje proizvodnje. Evo sad imamo, u zadnjem periodu imamo osuđenika koji nam predlažu određene proizvode od prohroma. Imamo izradu projekta za ribnjak, imamo farmu zečeva koji su radili osuđene lice. Evo mi sad imamo oko 400 zečeva oko poljoprivredne proizvodnje. Imate tu ljudi koji su pod raznoraznim okolnostima došli na izvršavanje kazne. Kad ste spomenuli torturu, samo da se vratimo na onu posjetu Međunarodnog komiteta, da ne ostanemo dužni, i tu priču rekli ste da... Da, oni su bili 4 dana. Između ostalog bavili i time. U ta 4 dana šta su sve gledali? Sve. Sve. Oni, po međunarodnim sporazumima koje je potpisala država Srbija, oni imaju pravo da razgovaraju bilo s kim, nasamo, i da provere bilo koji dokument, bilo koju prostoriju i bilo šta. Znači, šta god im pade na pamet. I oni su za 4 dana, pardon, razgovarali sa velikim brojem osuđenika, sa velikim brojem zaposlenih i ocena njihova iz 2014. se razlikuje za kao dan i noć na ono od pre 4 godine. Znači, čak sve pohvale smo dobili. Pa dobili smo ocenu da je to sasvim druga ustanova u odnosu na prethodni period. Bukvalno po svim pitanjima. Napredovali potpuno. Da, znači skroz preokrenuli situaciju u pozitivnom smeru, čak neskromno je da vam pričam sve, ali postoji tu dokumentaciju, imate na sajtu Ministarstva pravde, zvaničnu njihovu ocenu,
Znači, da smo primer za zatvore na Balkanu po pitanju odnosa i rada osuđenih lica i zapošljavanja osuđenih lica. Jel vas zove neko od kolega da vas pita za model da primeni u svom zatvoru? Pa mi veoma dobro sarađujemo. Mi u Srbiji imamo samo 3 kazneno-popravna zavoda. Ostalo su okružni zatvori koji nemaju ni mogućnosti da se bave s ovim s čim se mi bavimo. Mislim u regionu, ne mislim na Srbiju. A u regionu? Pa imamo saradnju sa kolegama iz Republike Srpske. A mi smo više puta išli u zatvore u Evropskoj uniji i sticali tamo iskustva. Mada mogu da vam kažem da smo po mnogim pitanjima i bolji od njih. I po poštovanju ljudskih prava nemamo novca koliko oni imaju i nemamo moderne ustanove kao što oni imaju, ali neke stvari koje se tamo rade kod nas su zakonom zabranjeni, čak mislim da nema ni potrebe. Vidimo samo kratko na drugi blok reklama, pa se vraćamo u studiju i polako završamo razgovor sa našim večerašnjim gostom da čujemo kakvi su planovi. Čuli smo šta se dešavalo u prethodne 3 godine, da vidimo šta to očekuje kazneno-popravni zavod u Nišu, na primjer u 2016. Teku ti zatvorski dani za oni koji su zaposleni tamo. Kakvi su planovi, gospodine Grboviću, u 2016. godini? Čuli smo šta je sve urađeno u ove 3 godine. I dobre i loše strane. Nema pošteđenih, zakon jednak za sve. A 2016. šta nosi? Pa mi, naš prevashodni cilj je što veća bezbednost, znači to pod broj 1, što bolje prevaspitanje osuđenih lica i što bolja priprema njihova za povratak u normalan život. Naravno, obavezno što veće je smanjenje trošenja budžetskih sredstava, što znači što veća proizvodnja. I naravno, trudimo se da radimo korisne stvari. Ja vam nisam pomenuo u prethodnom delu emisije da smo mi jedini zatvor, ja mislim, na Balkanu, da učestvujemo u projektu Dete, nemoj da se predaš. Naša pojedina osuđena lica koja su prošla prethodnu pripremu i razgovor sa našim ljudima učestvuju u ovom projektu gde je cilj spašavanje naše omladine od droge. Da, to rade naše kolege. E, tako je. Mi smo jedan od učesnika u tome. Ko može bolje da kaže koja je štetnost droge nego čovek koji je probao drogu sa 14 godina, koji je postao narkoman i koji je na kraju završio u zatvor, izgubio porodicu i upropastio svoj život. Jel hoće da pričaju o tome? Pa kako da ne, već 3 meseca nekoliko osuđenih lica idu po srednjim školama u Nišu i evo, proverite sa vašim kolegama, veoma pozitivan utisak je o svemu tome. Znači, mi radimo, učestvujemo u tom projektu i nastavit ćemo da u tom pravcu radimo, jer zaista svi oni koji pričaju to nikad to nisu doživjeli. A kad dođe čovek koji ima 45 ili 50 godina i to ispriča deci, ispriča priču od svoje 14. godine i dođe do 45. imali smo slučajeva da u školama i deca i profesori plaču dok on priča. Dakle, ima efekta. Kako da ne. I nastavit ćemo s tim, nastavit ćemo sa svim ovim investicijama, sa povećanjem proizvodnje i sa svim ovim što smo započeli. Naravno, hoćemo da uradimo dosta toga što je korisno za grad, da poboljšamo saradnju sa javnim preduzećima, da što više osuđenih lica radi u javnom interesu. Dakle, ima ih sad, samo da ponovimo još jednom. Da. Ima ih koji rade u javnim preduzećima, u privatnom sektoru. Tako, ima u Medijani, ima u Medijani, u Tržnici, u reciklažnom centru, jedno vreme u Gorici. Znači, ima dosta toga gde radimo. Trudit ćemo se da bude to još više. I evo, tražimo... Kako to izgleda? Dakle, samo da pitam. Izađu iz zatvora, odrade svoj dan, pa se vrate nazad? Da. Nema problema nikakvih? Pa jeste li čuli za neki problem? To već traje 1,5 godina. Nismo, zato vas pitam. Pa evo, svako jutro autobus, naš autobus kazneno-popravnog zavoda, razvozi 56 osuđenika na radna mesta, u 1 sat vozi drugu smenu, prvu smenu vraća, uveče ide za drugu smenu i to je to. Pa evo, ljudi iz Srbija šuma mogu da vam kažu 60 hiljada sadnica posaditi. Evo, do pre neki dan su to radili. Znači, bez jednog jedinog problema. Zaista nema. Nisu svi ljudi u zatvoru, ne znam, loši kriminalci. Tako je.
Zato sam vas pitala na početku koliko mi zaista poznajemo ljude koji su trenutno u zatvoru na izvršenju bilo koje sankcije. Pa mislim veoma malo jer uglavnom se piše o ružnim događajima. Evo vi ste, ja sam prvi ili drugi put pozvan u emisiju da pričam da zatvor proizvaja od 220 tona povrća. Evo, ko u Nišu proizvodi 220 tona povrća? Ko je u Nišu proizvodio 120 tona mleka? To rade osuđena lica. Uz veoma, znači, njih, evo, mi na ekonomiji u Medoševcu imamo u smeni jednog do dva zaposlenog i 50 osuđenih lica. Oni to se rade. Znači, i u svim ostalim oblastima proizvodnje. Mi smo jedini zatvor u Srbiji koji je izveo radove u drugom zatvoru. Mi smo ove godine, u 2015. godini, znači, pošto imamo mi i građevinski deo proizvodnje praktičnog rada. Naši osuđenici koji se bave građevinsko-zanatskim radovima su renovirali kuhinsko-trpezarijski blok u okružnom zatvoru u Leskovcu. Evo, samo tu je ušteda državi bila 3 miliona dinara. Da smo platili nekoj privatnoj firmi da to uradi, bilo bi 3 miliona skuplje. Ovako je država kupila materijal, mi smo poslali osuđenike, keramičare, električare, vodoinstalatere, limare, i naravno i zaposlene s njima i oni su to za mjesec i po dana uradili. I dobiju zanat u ruke. Tako je. Tako je. Hvala vam što ste nam bili gost večeras. Dakle, interesantna priča, samo treba raditi. Šta je savjet vašim kolegama? Pa ja mislim da svi koji bilo gde rade moraju da rade mnogo više. Znači, mnogo, mnogo više. Znači, to nikakva mudrost nije. Znači, samo rad, kontrola, disciplina, sprečavanje svih mogućnosti za malverzacije, onda nema nikakvih problema. Hvala vam što ste nam bili gosti. Hvala i vama što ste me pozvali. Hvala i vama što ste gledali još jednu emisiju Pitajte. Vidimo se ponovo za dva dana u istom ovom terminu. Ponovo interesantne teme. Sve što ste propustili potražite na našem sajtu. tvzonaplus.rs, tu su i naše društvene mreže, to već znate. Ako niste emisiju gledali od početka, pogledajte na YouTube-u ili na našoj Facebook stranici. Biće i na Twitteru, na sajtu svakako. A mi se ponovo vidimo, kao što rekoh, za dva dana. Svako dobro, prijatno. Pitajte.